Vrlo bitna utakmica za nas, prvo kolo u Evropi, prva pobeda, mnogo bitno, ali naravno da nikako nije kravo, tek početak, imaš dosta utakmica da se igra. Mislim da ovo pravi pristup kako treba da igramo svaku utakmicu. Mislim da za oči nije bila baš najlepša utakmica, ali opet, tri boda su mnogo bitne. Pa mislim da su zadovoljni. Mislim da su i prezadovoljni ovom pobedom. Stvarno je kvalitetna ekipa, Braga to je pokazala, stvarno su tehnički igrači jako dobri, ali opet tri boda ostaju kod nas.